I kao što sam najavila, Irina Arsenijević je predstavljala Srbiju na nedavno održanom festivalu u Belorusiji. Zauzela je prvo mesto. To je jedan festival Slavjanski bazar gde su svojevremeno u proteklim decenijama nastupali naši popevači, zauzeli su visoke plasmane, imali su veliki uspeh. Među njima je bila i Cezarija Slavković, Jelena Tomašević, Željko Joksimović. Irina je predstavljala... Evo, ja sam pitala malo pre, a kad je to bilo, pošto ovo se sad dešava sve ovog meseca, to su proteklog meseca. Irina, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, hvala. Hajde nam ispričaj, kako je uopšte došlo do toga da se kvalifikuješ za tamo, da se prijaviš, kako to inače funkcioniše, posebno sada kada je bila ova situacija pandemije koronavirusa, pa sam se zato iznenadila, kažem, aha, to je bilo, dakle, uživo sve je bilo tamo. Tako je, to je bio 30. jubilarni Slavjanski bazar, znači to traje već dosta godina i jedan je od najprestižnijih festivala evropskih, pa sada već i svetskih, mislim, ove godine učestvovala i Kuba i Ekvador. Mene je pozvala gospođa Olga Marković, jel te predstavnik mora da ima neke dostižne nagrade ili na, ne znam, državnim festivalima, međunarodnim. I preporuke, dakle, mora biti pozvan, ne može da sad, ja hoću, to nema. Da, nema. Dobro, nema. Eto, ja sam letala ove godine preko 2 leta. Znači, išla sam prvo do Istanbula i tamo sam čekala 5,5 sati. Mnogo je bilo naporno, pa iz Istanbula u Minsk. Letala sam 11. juna i 17. i 18. smo imali 2 dana koncert. Prvi dan je bio World Hit, svetski hit. Tu sam pevala I Surrender. I drugi dan je bila pesma na našem jeziku. Ja sam pevala na Ederlezi. Doduše, bilo je na romskom, ali eto. Ali dobro, to se u suštini da i vodi kao to je naša pesma. Kakav je utisak? Kako to izgleda sada, kao što i sama kažeš, negde na svetskoj sceni? To je već baš tako. To je jedna ogromna scena. Ederlezi smo pevali sa... Evo, mi ćemo dok pričamo vidjeti ovako i slikom kako je to tamo izgledalo. Pevali smo sa simfonijskim orkestrom, pesmu na našem jeziku i to je jedno fantastično iskustvo. Ja sam bosa nastupala i nekako sam osetila sve te instrumente kako zvuče zajedno. Osetila sam scenu, publiku. Jedno veliko, veliko iskustvo, sve organizovano u minut i stvarno organizacija je bila vrhunska. Ali evo vidimo sada i slikom i dosta publike i dakle čini nam se, zato sam i pitala, sam malo pre pogledala snimak i delovalo mi je kao da je stvarno bilo pre 2 godine. Što se tiče epidemioloških mera, kako je to funkcionisalo? Je bilo nekih problema? Jel su se poštovale neke mere? Mi pratimo sada kako ide i olimpijada i sve, svi ti neki veći događaji, festivali, manifestacije, uskraćena je publika za sve, nema ljudi. Dakle, ovdje mi nije delovalo da je bilo tako rigorozno. Pa nije bilo toliko rigorozno, ali jesmo morali negde da nosimo maske. Ali dobro je, nismo to pevali sa maskama. Da, bilo je baš nelogično. Da. E sada, ti si, koliko dugo se baviš uopšte pevanjem muzike? Od 5. godine. Od 5. godine, da. To sam i pretpostavila, to se kreće od malih nogu da bi neko dostigao i ovakve rezultate. To je, kažu, rodi se ljudi sa tim. Koji su tvoji planovi? Ti si, ako se ne varam, i nastupala u takmičenju Zvezde Grana i negde si se tu oprobala u tom smislu da istupiš na našoj javnoj sceni. Koji su planovi za dalje? Pa sada, evo ovako, u nekom smislu obrazovanja, upisala sam muzičku akademiju, Akademiju muzičkih umetnosti, muzičku pedagogiju, tako da je to 1. oktobra krećem na fakultet, svoju 1. godinu. Što se tiče ovako u vezi moje karijere, ne bih da otkrivam dok ne budem 100% sigurna šta će to da bude, onda ćete saznati na vreme. Jel bi to bila negde možda i neka evropska, svetska karijera? Ideš u tom smeru? Pa... Mora se početi od malih koraka, ali nikad se ne zna, da. Nikad se ne zna. Sigurna sam da sa glasom i stasom, i kažu da si inače na festivalu i tekako prikupila pažnju, interesovanje i žirija i publike i da su te izuzetno lepo prihvatili, da su dosta i komentarisali, naravno pozitivno. To su neki dobri znaci, to je neki vetar u leđa, zar ne? Jeste, pa da, pored 1. mesta koje sam osvojila, osvojila sam i nagradu od predsjednika Belorusije, slovenska nada, mislim što je na njihovom Slavjanska nadježda, ali to mi je onako, baš mi je značila ta nagrada i nisam je očekivala, tako da sam faktički osvojila 2 nagrade. Svaka čast i čestitamo, evo to su ti naši predstavnici Srbije na najbolji mogući način, kao što podržavamo i naše sportiste koji se trenutno nalaze u Tokiju, tako da podržavamo sve te naše mlade nade i oni koji predstavljaju Srbiju u najlepšem mogućem svetlu. Irina, želimo ti puno uspeha na početku, evo, svoje nekde možda profesionalne karijere. Kao što si sama rekla, evo prvo škola, da se to sve negde ima ovako u malom prstu, a onda krećeš sigurno samo osvajanje velikih scena. I ja sam rada. Za kraj ovog jutarnjeg programa ćemo upravo poslušati i pogledati taj nastup, ako se ne varam, sa prve večeri, sada ćemo videti. A mi se odjavljujemo upravo ovom pesmom. Vidimo se sutra u isto vreme, na isto mestu. Ostanite naravno uz program Happy Televizije, večeras Čirilica. Irina, hvala. I vama hvala. Uživajte u muzici.